ona bije, ponižava, da mu majku vređa, brata, oca, mrtvog, o čemu se tu radi? Ali to bi drugačije bilo, Milane, da on prihvata to i da on to vidi isto kao što vidimo, na primjer... Pa on kaže da ima mnogo gori par od njega. Da, nije. Koga boli kurac što ima gori, gaj gledajte bolje malo. Upravo to, šta te briga da li je Miljana i Devica gori? Šta te briga što ima gori, pa uvek ima gori. Ili Dino i Matija, ne znam. Ima i masovnih ubica, pa to ne može biti... Dobro večer, Milane! Dobro večer, Milane! Ajde, čeo, jesu me razumela šta sam čeo te pitao? Razumela sam šta si me pitao, samo da se svidio. Ne možemo po svaku cenu da ih urnišemo. Da, ja nisam ekspert što se tiče stvarno mensurovog i... Milicinog odnosa ili Miličinog, kako već. Miličinog. Jednostavno, ja znam da je Mensur ovdje od početka realitija kad smo ušli tek nekako navukao taj, da kažem, blagi gnjev za drugara kada je ustao ovdje za stolom i rekao da, da će sve poklati one koji budu udarali, da kažem, na Milicu. To je tad bilo. Samo malo. I tad su se svi nekako na neki način, da kažem, pobunili. Mislim da je Miki čak bio među prvima kad je rekao, ali ko vas dira, ko nju dira, ko je komentariše. To je bilo isključivo zbog onih pitanja koja su dolazila vezana. Irma i Ana Spasojević tada. Bili su Irma, Ana Spasojević, Tara i ne znam ko je još. Jeste, Znači, to su bile tri djevojke koje su imale te rasprave sa njima i ta, ne znam, iznošenja svojih mišljenja. I onda su bila ta pitanja koja su bila vezana za spoljni svijet i za ovaj Miličin život na polju. Tad je Mensur imao te jedine probleme, da kažem, u realitiju. Sve posle toga je on navlačio tako što je komentarisao druge ljubavne odnose i nekako se uvijek osjećao kao da je, da kažem, manje vrijedan od svih. Mislim, kad je u pitanju, ne znam, eto, dok sam ja bila u vezi, ne znam, bilo još tu nekih odnosa. I onda je uvijek nekako pokušavao da prebaci loptu što će da kaže, ali vi ne osuđujete tamo neke druge ljude koji su radili mnogo gore stvari nego ja. A nije se bavio svojim odnosom. Da, nije se bavio svojim odnosom. Onda je imao isto, svjesni smo ovdje, da je imao taj, da kažem, i prekid sa Milicom gdje su ipak ostajali zajedno u krevetu, a on je uveliko krenuo da se muva sa Anom. I tada isto kad se komentarisalo, on nije dozvolio da se kaže da je to muvanje ni flertovanje, nego je uvijek govorio kao Milica, ja ćemo riješiti ovo kad bude trebalo, ja sam sada kao dao sam sebi malo slobode i ona može da radi što hoće, međutim Milica nije radila ništa tada. Samo trčala za njih i molila ga da je da šans. E, tad Mensur upada u fazu kad zadrugari kriču da ga hvale. To je kad je bila ta fabrika gdje su se oni družili, gdje su se smijali. On je tada bio slobodan. Drugi čovjek. Da. Ma ne znam, ja nisam bila u toj fabrici, nemam pojma, ali zna Matora, zna koji su ljudi bili, da su ga Dino, da su ga tada hvalili. Posle toga se on vraća u odnos sa Milicom. I onda nastaje šta nastaje, onda i ulazak Mine gdje se počinje polemisati o toj podršci. I on je apsolutno, ja mislim, negdje od sredine realitija postao jako poljuljan iz razloga što je smatrao da će biti jedna od glavnih tema realitija. To je neko moje viđenje. Ja sam to jednom ovdje iznijela. On je rekao kao nemam ja problem, mene ne interesuje, ja znam kolika je moja podrška, ja ne moram da budem glavna tema. Ja mogu samo da sjedim, da ništa ne radim, a u stvari je sve vrijeme težio ka tome da bude glavna tema. Sad kad je postao glavna tema negdje pred kraj realitija, naravno na osnovu svoje podrške i svega onog što se dešava napolju, sad mu to kao ne prija i sada traži da iskoči iz svoje kože. Jebi ga. Sad ja mislim da ovaj pritisak koji imaš također si navukao sam, niti su ti ga doprinijeli za drugari, niti tvoji prijatelji, niti pitanja gledalaca, apsolutno ništa, nego samo ono što ti ne želiš da prihvatiš. A to je činjenica da tvoja podrška koju ti toliko voliš i zastupaš i koji su ti toliko pomogli napolju, ne poštuješ. Ljudi koji su ti uložili toliki novac ili ne znam nija šta, vjerovatno su sebi dali za pravo da mogu da upravljaju sa tvojim životom, isto tako da ti biraju partnere. Nije ti tu kriv ni Karić, ni ne znam koga si navodio već da jednostavno se čuvaju svojih pravih mišljenja. Tako da isključivo si kriv, naravno nije ti ni Mina kriva koja ti je to sve prenijela. Ođe nisam zgriješio promenika, ono sam prema sebi. Tako da eto imao si taj poziv sa tom ženom koja se zove Alma, koja ti je da kažem iste stvari rekla. Ni to nisi želio da poslušaš i to si rekao da na nju neko drugi utiče. Tako da ja mislim da si ti upao u velike teorije zavjere, ali ne zahvaljujući nama, niti zahvaljujući pitanjima gledalaca, niti klipovima, nego isključivo zahvaljujući sam sebi, jer tako želiš da se vodiš kroz reality i to je to. Ne smatram da će njihova veza da opstane, niti smatram da mogu da opstanu, jer ja kod Milice
ne mogu da kažem vidim neke promjene, ali vidim dosta promjena kod nje što se tiče... Slušao sam vaše razgovore sve ova dva dana. Što se tiče, da, ponašanja Mensura... Jer ti rekla da je ona ozbiljan potencijal za reality, da on ne može da se nosi... Ona je mnogo inteligentnija i pametnija od Mensura i mislim da je sama da bi mogla daleko da dogura. Da, i rekla sam joj da šestica ako bude postojala da će ona ovdje... Da. Da će mnogo, mnogo da dogura daleko, tako da i ona to sama zna, oni se čuvaju iz razloga što mislim da sa Miličine strane sada postoji to da ne želi da ga ostavi baš zato što je u ovom problemu, a to je eto da je kao ostao bez tih financija, da Dobro, to nije baš tako istina da je on ostao bez financija. Da, on priča to sve vrijeme, mi to ne znamo i to niko ne zna. Dobro, ima pravo da kaže šta hoće. A on ne želi nju da ostavi sad iz razloga što on u svojoj glavi smatra da se toliko borio i da ne bi sad bilo... Ispalo bi da on nju sad ostavlja zbog te podrške koja je njemu to, a on bi nju najradije ostavio po mom nekom mišljenju. Tako da to je to. Isto smatram da prema Stefanu je jako nekorektan što se tiče ovog odnosa. Ja nekorektan prema Da, ti. Zato što to je isto odnos kad smo imali, da kažem, Matora i ja negdje na početku, druže moje, gdje smo svi ustajali, komentarisali negativno MC Alex i govorili da se ona igra sa Matorom, da je to njoj igra za reality, produžeci ovdje, ne znam nija šta. Vi pronađite, kad smo vidjeli da ne vrijedi, da ti dalje ideš prema njoj, Bezveze, ja sam odustala i rekla da je meni najbitnije da ti budeš srećna. A nema tako da sam Dalil. Ne, kažem da je drugačije, da je slično jako. Zato što ti si neko ko je sve vrijeme njemu kritikovao šta je dobro za njega, šta nije. Kad si vidio da nema vajde, jednostavno si odustao od toga. Da, ali nikada on nije bio nekorektan prema meni. On je sve to radio... Ma ne prema tebi, jel ti slušaš? Ja kažem... Ne, odnos Matore i MC Alex, gdje smo mi smatrali da MC Alex nije korektna prema Matoroj, pa smo komentarisali to. Isto tako gdje smatramo da Milica nije korektna prema Mensuru. Da, ali si rekla, ja smatram da si bio nekorektan prema Stefanu. To si ti izgovorila. Da, u ovim izlaganjima da, to smatram. Da, evo ali... i sad kad si ti rekao, ja znam da je bilo spomenuto na osnovu reality ako bude gladan, žedan, okrenulo se da si ti to rekao da ako bude napolju da ćeš ti biti tu da mu pomogneš i onda je on na osnovu toga rekao kao nema potrebe meni niko da pomaže. Ne, razumiješ? Sam, neću biti gladan i žedan, a Milan je potvrdio... Isto tako je rekao neku noć. On kaže nije to mislio. Ne, Milan je i ono noć. Napolju ćemo vidjeti, veze, nije ako bude gladan i žedan, vidjeti, tu sam. Već samo se ovdje dešavalo i šta je, šta je i neku noć je isto rekao kad je bilo ovdje, ne znam... Možda sam se pogrešno izrazio, ali... Kad je pukao onu noć, isto je rekao da Stefan nije bio za njega tu kada mu je bio... Ja ovaj glib od žene neću da komentarišem. Ja tebe ne vređam, Mensure. To tek neću da komentarišem. A da sam rekao da je divan, ja njega ne vređam. Mene ne interesuje da njega vređam. Mogu ja njemu 100 uvreda sada uputim. Ali jednostavno vidim da dečko nije pri sebi. Kako glib, ako je Milićina najbolja drugarica sada? Nije. Mi smo popričale juče... Nisam ja njena najbolja drugarica, ali da razgovaramo. Razgovara i Mensur sa mnogim ljudima i nema on šta Milici da prebacuje s kim će ona da priča. Ne prebacuje mi Mensur pre svega uopšte. Pa samim tim što kaže glib od žene, znaš, vidi Mensure, meni je drago da si ti jedan veliki gospodin i da si ti ovdje ispao korektan prema svima pa i prema toj tvojoj podršci koja, eto, nažalost, podržava sada nekog drugog. Znam da je teško nositi se sa tim, šta ćeš, tako je, kako je. Komentarisat ćemo vjerovatno i dalje. Vidim da si u fazi pucanja, ne bih ti ja pristajala na muku puno, a samo sam željela da spomenem to što si rekao za Stefana, da nije bio uz tebe, da je bio potreban, a tu si smatrao da treba da te zaustavlja kad lomiš, kršiš i tako dalje. To nikad nije rečeno. Rekao si to, ali vi ste poznati po tome da volite da okrećete priču i da nešto što ste rekli, kao niste rekli. Upravo si. Onu noć kad je rekao da ti nisi bio u određenim momentima tu, ja to nikad nisam rekao da bi on bio za tebe, okay, kao što je bilo valjda u četvrtoj sezoni, nemam pojma. Ne. Nisi, tako da, nije, ja sam od početka rekla da želi, smatram da, to. Da Mensur nije prijatelj Stefanu Kariću i davno sam ja to rekla još prije 5 mjeseci. I smatram da si tu bio isključivo iz neke koristi. Eto, to je moje mišljenje. Ali vidi, vi možete da branite jedan drugog sad koliko želite. Ja ne branim, ja kažem kako jeste. Vi kroz svoje stavove koji se sada dešavaju ovdje iznosite sve šta mislite jedan o drugom. I ta neka... Šta sam ja rekao, ne razumijem. Taj neki dogovor za... Ovo je već reality priča. To je već reality priča. Ne, nije reality priča. Ja na osnovu njegovih komentara vidim da on tebi nije prijatelj. Dobro sam ja upoznat sa tim rečima i ko kad treba na neke reči kaže kao sad vi jedno drugom pričate. Ne, ja pričam, on dečko ništa nije rekao.
Tako da... Ništa nije rekao sada jer je upravo malo prije rekao da neće ništa odgovarati. Samim tim dao ti je do znanja da ima i te kako da ti odgovori, ali ne želi. Ok, pa normalno da ima, ali ne želi izbog... Pa meni je bolje da mi neko odgovori nego da mi čuti. Jel, to normalnije. Ignorisanje, kažu, najjače oružje, isto tako čutnja je zlato, tako da ovaj... Ne bih ja puno šta se mota po njegovoj glavi. Ne interesujem, ne znam ni što sam iskreno podigao da komentarišem ovu temu, ne zanima. Podigao sam te zbog toga, da li je moguće da sad on mora po svaku cenu da posluša podršku gledaoce vas ovdje, koja je evidentno koliko on ju voli. Ne mora da posluša. Iako njemu ne smeta što ga bije, ponižava, što mu vređa majku, porodicu, pleme, seme, sve. Što bi nama smetalo? Ne mora on da posluša nikog, ali on jednostavno ide ka tome da svi mi, ajde da kažem, krenuši od pitanja gledalaca i klipova i svega, utičemo kao na njega i da mi svi želimo da rastavimo njegovu vezu i onda samim tim provuče druge ljubavne odnose i kaže da nisu ovdje prikazane mnoge stvari koje su trebale da se prikažu i ne znam ja šta. A isto tako nije svjestan da ovdje postoje ljudi koji su različiti karaktera i da ne može svako da podnese kad mu serviraš neku istinu. Razumiješ? Mnogi mi idemo i na kapije, iskačemo kroz plafon. Mi smo svjesni toga, ali Mensur je taj koji uvijek prebacuje. Vi idete, vi ovo. Ne može svako da se nosi. Evo vidiš da si ti došao u fazu kad ne možeš da se nosiš sa malim minijaturnim pritiskom koji imaš od tvoje podrške, ne od nas. A mi smo neko koji je ovdje imao životne pritiske zato što smo mi birali tako što smo birali. Tako da ovaj, ne može to da se poredi uopšte. Milane, molim te, ne okay, pa dobro, lepo si rekao što si imala. Sandra, ajde molim te, ovo je tema koja je jako zanimljiva i ne znam ko mi ne piše danas na WhatsApp, ja ne znam koji pevač i pevačica mi nisu pisali o Mensuru i Milici. Pa do sad to nije bilo, evo koliko mjeseci ovdje. Obično su pisalo Dalili, Filipu, Caru i tako, mislim... Negdje bi se složila generalno, ljudi s kojima ja ceo dan komuniciram. Malo pre, sad su oni glavna tema. Sad mi je ovo što si rekao, da li on mora da posluša podršku, ne znam koga već. Ne mora i živi dokaz da on uopšte ne sluša nikog, počev od čestitke preko Alme, preko Karića i ne znam ovdje već nas koji nismo mu bitni uopšte, ovaj, očigledno da ne sluša. Znači sve ono, ja sam sa Karićem juče kad je to bilo prekjuče pričala tu ispred, zato sam se malo prije ubacila, zato što činil, možda je drugačije ovdje sad rekao i okej, ali znam šta mi je rekao. Rekao mi je da je gotovo više, a to je bio onaj moment kada je njemu Mensur odavde rekao nemoj ti te reality fore da igraš sa mnom. I Karić je dole ljubičast postao odavde do ovdje i rekao mu je samo ja igram reality fore s tobom. Ja igram reality fore s tobom, ništa mu više nije rekao. Ovaj, tako da tu je sedeo ispred, ja sam izašla i meni je Karić rekao ja ne mogu da više komuniciram sa njim jer imam potrebu da mu kažem brate šta radiš, kako ovako, onako. To bi on možda pogrešno shvatio u tom trenutku. Kaže on očigledno mene ili ne shvata ili neće da me shvati, prosto neka radi kako misli da treba. Meni je teško da ja sad idem i ponovo. Verujem ja da Mensur nije reagovao ovako na Stefana u smislu da misli da se Stefan tu sprda s njim ili igra reality ili ne znam nija šta i da sumnja u Stefana. Verujem ja da Stefan ne bi bio problem i ova dva mjeseca da ide za njim i da džvanjka non stop jer mu je drug. Znači ne, kao što ja idem za Matorom i džvanjkam non stop i nije mi dosadilo i vjerojatno ću da džvanjkam još narednih 20 godina. Da, dobro, ne možemo da poredimo sa taj odnos Matora i Aleks koja Aleks ju zavlači pa zavlači. Ma ne pričam o tome. Pričam generalno, ovo su u vezi. Pričam generalno o tome da je možda, zašto razumem Stefana da mu je došlo do ovde, jer nakon svega što mu je pričao, što mu je bio tu drug, doživeo je od Mensura da mu kaže nemoj ti te reality fore sa mnom. Tako da, ovaj, da, to si rekao, Mensure ovdje, zato je Stefan to popizdao, ja sam ga slušala. I on, šta se smeješ, je li tako bilo? Samo što je rekao Đedoviću, ne mene. Ovaj, pa kad sam ja dobacio, ne znam šta juče, u svakom slučaju, Milane, on je izabrao i protiv podrške i protiv roditelj, odnosno mame, čestit. Samo kažem ono što oni pričaju, ono što polemišem ovdje. Nemaš potrebu uopšte da reaguješ tako na mene. Ja mu dajem normalan komentar. Jedne sekunde nisam rekla sram te bilo što nosiš mi. Pa protiv, definitivno ideš protiv. Imao si ovu ženu. Imao si ovu ženu u pozivu, imao si ovu ženu u čestici koja ti je svačno. Ali ajde da pustimo sve te žene. Ali sve te žene da pustimo. Ali ne idem protiv nikoga. Ovdje je pitanje da li je Mensuru dobro ili nije. Mensuru nije dobro. Kao što sam ja rekla 100 puta ovdje, pa mogu oni dvoje da me mrze najviše na svetu. Oboje su nesrećni, ja sam to rekla i njemu i njoj, držat će se oni do kraja u smislu borba za ljubav, ne znam ti ni ja šta. Nesrećan je naravno jer se svađa. S kim borba? Ajde na to da se, s kim? Pa očigledno. Sa podrškom? Očigledno međusobna. Aha. Očigledno međusobna. To više nije borba ni sa podrškom, ni sa roditeljima, mislim na njene i njegovu mamu. Ja ne idem protiv nikog, niti se borim protiv nikog. I definitivno je takmičenje. Za mene... njihovo takmičenje. Ali ne prvo mesto, plasmani i ostalo. Ne, ovdje je takmičenje ko će da ispadne bolji, a ko gori.
Oni se ovde po 7 sati za stolom ovde svađaju. I meni će neko da kaže su njih dvoje srećni. Po 7 sati. Suju se me... po 7 sati znate da se svađate u emisiji kod Milana. Pre neko veče kad je bilo pre dve nedelje. Pitanje to normalno, njemu... zato vam kažem ljudi. Ne, on ne vidi. Pustite njega, neko radi šta on hoće. Ja sam njima Milane rekla. Pustite njemu sasvim normalno. Podrške i porodice ne mogu da ih vole, zato što kad pustiš ti ovde klip u četvrtak, gde njih dvoje kažu jednom drugom najstrašnije stvari, ona njega tuče i ostalo. Kako mama tvoja ili njena da vas vole, druže? Šta ti nije jasno? I kao, ti ćeš ovdje da ustaneš i onda ti na taj klip koji takav bude katastrofalan, gde Stefan, ja ne znam, bilo ko ovdje komentariše, kako komentariše, vas dvoje ustanete na osme, kažete, dobro Milane, nije to baš tako, a druže, postavljaju nam ljudi klip, mi gledamo sve vreme šta ste vas dvoje uradili jedan drugom. Moje mišljenje je da ti jako voliš Milicu, evo sad ti kažem. Ja sam u to sigurno. Moje mišljenje je da ti jako voliš Milicu, moje mišljenje je da Milica tebe ne voli uopšte toliko. Da je Milica samo vezana za tebe, posle 8 meseci. Ona to zna, sto sam joj 100 puta rekla i pre neko večer ovde u kušioni. Pa sam te nešto zajebavala, kad budeš zavolela stvarno, vidjet ćeš šta tada, bio šatu. Znači, moje mišljenje o vama je transparentno. Da li ćete opstati napolju zajedno, i to sam vam ovde rekla i za stolan, i van stola, ne. Mislim da 9. jula, kad nam se završava ovo, ili 10. finalna žurka, vas dvoje imate proći jedan pored drugog, kao, ne znam, sekunde kad on bude otišao u bar i ti u Paraćin ili ne znam već gde. Razumeš? Sekunde. Jer kad njegova mama njega postavi za sto, tebe tvoja mama i kaže, ajde da te vidim. Jebam neke sunce, kao što meni moja cica kaže, da vidim baš kako će da se vratiš i da kažeš, more marš, sram vas bilo i da se vratite. Toliko od mene. Znaš kako, ja kad sam bio mlad, nikada nisam slušao nikoga. Samo svoj izbor. Ako je njemu s Milicom dobro, ali, ja ću se totalno pokrenuti protiv svih vas. I te njegove podrške, ako je njemu dobro, ako on sad dok ona plače, trese se, razumete ljudi? Ja sam negde rekla... On ju voli! Ja sam negde pre Stefana rekla, ovde, ne znam, Đedoviću ili tebi, ne znam kome sam rekla, ja više, jedan komentar, mogu da komentarišem ovako neko pitanje ili neki klipić, pa to nešto kao tu da dam objektivno svoje mišljenje. Ja da komentarišem, da njima ukazujem više, a ovde sam, čini mi se, glasno govornik kad su njih dvoje u pitanju od početka, ne pada mi na pamet. Ako je tebi dobro, ako je njoj dobro, ako vam je dobro u vezi, super, odlično je to. Idemo na reklame, vratit ćemo se veri pas.